Y vale. И вале! Шта је? Дойди да ми помогли да скинемо у завесу. Ма не могу, морам да напишем задатак. Какав задатак? Имам једну глупу тему. Каква је то глупа тема? Мој тата. Шта ћеш да пишеш, Црни Иван? Не знам да ли да пишем онome што је нас оставио, onom od koga si ti pobegla, ili onom što sam ja hteo da mi bude tata. Baš si bezobrazan. Gde je Ivan? Mora da je tu negde. Ivane! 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 Željko, učini nešto, nema mi deteta. Naći ću. Prvo da se venčamo. Pronađi mi dete što si se otkipio. Jo, ko zna šta mu se desilo? Gde da ga tražim? Ostalom, ja se ženim s tobom, ne sa detetom. Šta? Nisam bio protiv toga da se ona uda. Zašto ne bi imala muža, ja tatu kao i svi drugi? Ivane, spremi se, obuci odelo. Neću. E, boga mi hoćeš. Siniša nas zove na svečani ručak. Onda ne moram da završim zadatak. Pa možda i bolje, ko zna što si sve nadrobio. Moraš lepo da se obučeš zbog Siniše. Baš je naglasio svečani ručak. I bio je tako nešto tajanstveno. Šta pijete? Ja ću pivo. I ja ću pivo. Tri piva. Tri piva. Molim. Ivan, od kada ti piješ pivo? Od danas. Što je prepade mi rutine? Činilo mi se neki vampir. Da ste vi mama radili celu noć. I vi biste ličili vampira. Kad dođe beba, sve će biti drugačije. Neće biti spavanja ni danju ni noću. A neću. Siniša neće da namaže moju novu pomadu. Kako ću da položim kurs za kozmetičare? A zašto Seka stalno maže mene? Juče su mi se tako skupila usta da ceo dan ništa nisam jeo. Ova moja nova pomada Hollywood načinila bi od tebe čudo! Da budeš lepši od Roberta Redforda! On! Razmišljao sam, Koso, kako bi to izgledalo kad bi ti rodila petorke. Ti si lud. Što da ne, to se događa. Pet puta po 10 bodova, ja bih bio prvi na rang listi za stanove. To i vašoj pekari ne bi ti pomog meni sedmorki. Vidao sam ja kako se tamo dodeljuju stanovi. Ma zašto se ti ne udaš? Ko je, jel ja? Milutine, ostavi mi brata na miru. Došao na 3 dana, ostao 10 godina. A i tvoja Seka nije ništa bolja. Već je 7 godina ovde. A gde je puter? To znači nikad. Dobro. Pa on nije puter. Moja krema. Bacio si moju kremu za vetar, kišu i opšte nevreme. Pašću na ispitu. Seka mora da meša pomade ako hoće da završi kurs. Ali ja ne moram da ih jedem. I neću više da plaćam te njene besmislene kurse. To je i za mene spas. Neću više da ti služim za eksperiment. Milutine! Milutine! Šta je? Počinje! Šta počinje? Ja počinjem! Idi, zove hitnu pomoć! Ajde, ajde! Čekaj, čekaj, čekaj! Ajde, ajde, ajde! Prosa! Prosa!
za ženu je ko vojska za muža. Seku, ovo se nešto stvrnjava. Zategla mi se lice, ne mogu usta da otvorim. Što si paničar, jedan elegantan pokret rukom i gotovo. Ja! A moj brk? Seko, ubit ću te. Ni Robert Redford nema brkove, pa šta mu fali? Jo, kako će ovako neka žena posao? Jo, pukoš mi leđa. Tek je prvi dan. I ti si na određeno vreme. Aha. Jeli, a šta si završio? Višu pedagošku. Nikako da se zaposlim. 100 puta sam se javljao na konkurse, pa ništa. A ti? Veterinar. Prosečna ocena 9.24. Pereš automobila umjesto da lečiš krave. A šta da radim, kad ne mogu da se zaposlim kao veterinar u Beogradu? Što ne ideš na selo, zašto baš Beograd? A što ti ne ideš na selo? Ja ne mogu da se zaposlim ni u selu. Ja na selo neću, hoću u Beograd. Onda peri automobile. A to i radim. Šta svirkaš? Svi ćete doći na red. Znaš da bi ovdje trebalo da podignu cene za pranje automobila. Zašto? Zato što rade visoko kvalifikovani kadrovi. Čekaj! Da li znaš gde je broj 92? Evo, tamo će. Tako. Hvala. Majstore, pogledajte ovu nijansu. To bi bila boja za dnevnu sobu. A, to je sigurno moj pomoćnik. Donosi štriclu. Dajte mu kofe sa prljavom vodom, neka prospe, da ne zapuši kanalizaciju u stranu. Odma! Prospite ispred kuće, ste li doneli štricu? Lana, lana. Htio bi da vidim malo, kako je porastao, a? Na tatu. Šta se to tebe tiče? Da ga sretneš na ulici, ne bi ga ni poznao. Oprostite, u toj kutiji su mi boje. A ja, bitešem. Slušaj, on je ipak moj sin, jeli? Kao i da nije. Nisi se za njega uopšte interesovao, za sve ove godine nisi mu poslao ni jedan jedini fening. Šta sad hoćeš? Evo, pa izaberite sami. Hvala vam, majstore. Obišao sam pola sveta, pa red je da svratim i u svoju jugu. Hoću tu da započnem neki biznis. Ima pare da nam latimo. Ti mali ćete mi pomoći. A kako se mali zove? Ivan. Po mom ocu. Evo sam ovog leta da vas vodim na letovanje na Azurnu obalu. Da vidite šta je život. Nama je dobro i ovde. Ti putuj po svetu, a nas ostavi na miru. Hoću da vidim svoga sina, imam pravo na to. Nemaš ti nikako više pravo. Jednom si otišao i gotovo. Ne može da se nastavi tamo da je prekinuto. Shvataš li, ne može, ti za nas više ne postojiš. Ne postojiš. I da više nisi došao u ovu kuću. Napolje. Napolje. Ja još nisam rekao svoju posljednju reč. Još ćemo mi videti na čijoj strani pravda. Pravda? Ti se usuđuješ da govoriš o pravdi. 14 godina, nisi poslao ni jednu jedinu razglednicu. Sram te bilo. Ti govoriš o pravdi. Crni majstore! Šta vam bi, gospođo?
kom li su spratu porodili? Pa ne znam, treba nekog da pita. Pita. Izvinite, doktore. Da? A, izvolite, koleginice. Na kom su spratu porodili? Da? A, na trećem. Idem ja, Bora, ti me čekaj ovdje. A, vi ste padobranac. Molim? Kažem, padobranac, upali ste u bolnicu. A to jeste, snajam je ovdje. Ovaj, hoćete da popijete kafu? A ste vi doktor? Ne, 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 ja prodajem knjige. Knjige? Da. Izvolite, pogledajte. Izvolite. Pa ne znam, malo se žurim. Pa dobro, minut, dva. Izvolite, samo izvolite. Dobro. Što si toliko nervozan? A ti ne bi bio. Izvolite. Vi, vaše novorođenče, kako njegovati i odgajati dijete, razvoj dojenčeta, vaše dete, vi, to su sve naši bestselleri. Vidite, ja sam život posvetio knjizi. Knjiga oplemenjuje čovjeka. Prijatelj može da te izda, žena da te ostavi, ali knjiga je najbolji drug. Kad svi odu, ostaje knjiga. Dvojke! Dvojke! Dva sina! Samo 20 bodova. Zete, nek te sa srećem. Hvala. Deda, čestitam. I ja sam dobio unuka. Uj, deda, bre, što lupaš? Reži. Pa Zete, čestitam. Dva sina, svaka čast, svaka čast. Ko je to tebe očekivao? Šta se ti ne raduješ? Pa raduje se mi, opet fali 30 bodova. Pa zamisli da su bile petorke. Ovo je poklon od mene za tebe i Kosaru. Vaše novorođenče, pogledaj. Mama, volim te. I ovo su sve knjige za pravilan odgoj dece. Znači, mene su odgajali bez knjige, pa šta mi fali? Mnogo toga, znaš. A kako su bebele, koga liče? Ja. Kaže Kosa da liče na mene. Pa ljunu te ja. Seko, što plaćeš? A kad ću ja da dobijem bebu? Koleginice. Takve smo mi kolege. Pa zar vi niste Ružica Zvezdanić, nastavnik fizičke kulture u školi Dama da se predava na određeno vreme? Jesam. Pa ja sam Pantić sa brkovima, sećate se? Ja, kolega Pantić, otkud mi ovdje? Ja. Pa tako, privremeno. Čekam da prođem na konkurs. Mislite na konkurs u školi? Mm-hmm. Nemojte se nadati. Mesto je rezervisano. Ma nije moguće. Za koga je rezervisano? Ima jedan kandidat iz Talača. Pevač novokomponovanih narodnih pesama. Ko sve za njega nije intervenisao? RZK, SSRN, SKIMF, OFK, RSIZ. Kakve vam veze ima sa prosvetom? Zar mu nije bolje da ostane pevač, ima pare da namlati? Jeste. Ali ovdje u Beogradu ima bolje uslove. Televizija, radio, EPP. A zar vi kao član kolektiva ne možete nešto učiniti za mene? A vi ne znate da ja nisam išla u školi? Pa gdje ste za Bog? Pa ja sam referent za fizikalnu terapiju i kulturu tela u jednom hotelu deluxe kategorije. Znači, nemam šansi. Ko kaže? Možda imate šansi kod mene. Mislim, u mom hotelu. Pa našlo bi se neko stalno mesto, neku malu intervenciju. Nemam nikoga. To ne mora da bude savez ili republički budžet, dovoljno da bude neko iz grada ili opštine. Par iz mesne zajednice. Ovo, kolega Pantiću, valjda niste tikva bez korena. Izgleda da jesam. Ali imate mene. Ja sam član komisije. A vi ste bili moja simpatija. Koleginice Zvezdanić, Ružice. Pa ja bih za vas sve učinio, samo im pomozi. Sad žurim, ali dođite kod mene posle tri. Evo vam moja posjetnica. Pa ćemo se svemu lijepo dogovoriti. Hoću. Thank you.
platila ova. Ja ću da platim za nju. Da! Ko? Tu je. Za tebe. Ja sam, alo. Siniša, moramo odmah da se vidimo, hitno je. Ne mogu danas nikako. Sačekaj me posle tri, vrlo je važno da te vidim. Ne mogu! Imam sastanak sa komisijom za prijem u stalni radni odnos. Stalni radni odnos? E pa dobro, to je stvarno važno. Sprati večeras da mi ispričaš kako je bilo. Dolazim sigurno. I pazi da ostaviš dobar utisak od komisije. Trudit ću se. Ćao. Svetlana. Izvini, molim te, moram da razgovaram. Dobro. Prijatno. Došao sam da te vidim i da porazgovaramo. Nemam i o čemu da razgovaramo. Još si ljuta. Šta hoćeš? Slušaj, ja sam bio kod advokata i čovjek mi lijepo kaže, vi imate pravo da viđate dete. Hteo bih, Svetlana, da ostanemo prijatelji. Zbog Ivana. Šta hoćeš ti od mene? Slušaj, ja znam da sam pogrešio, da nisam bio u pravu. Ali ti nemaš pravo da mi braniš da viđam sina. Sin? Razumeš? Sin. Hajde da porazgovaramo ko ljudi. Molim te. Izvoli u kola, Lana. Molim vas, parkirajte gdje imam službeni razgovor. Morate više pažnje da posvetite fizičkoj kondiciji, kolega Pantiću. Ugojili ste se. Ma čini vam se. Moram nešto da vam priznam. Drago mi je što je moja sudbina u vašim rukama. Kad sam stigao u Deutschland, uđen u jedan ekstra restoran da vidim kako izgledaju ti svetski restorani. Pozovem Obera, donese mi a la carte, a ja nih verstehen, znaš, objašnjavam rukama šta hoću. Hoću sehr gut yellow and drink. Kad on počne da mi nosi proju, pa kajma, pa šljivovicu, pa pazuli prebranac, to ti je bio jedan grill jugoslaviše restoran. Svašta. Tako sam ti ja isprobao sva svetska jela i pića. Jesi li se oženio? A naj, naj. A ona s kojom si otišao? A ta je pobjegla ko fogel, ko ptica, kad je vidjela da sam ostao bez mani. Nego sad hoću tu da uložim u neki biznis, da otvorim klub Go-Go. Futbalski? Naj. Night Girls Club Go-Go. Hoćete li da me išibate malo? Što da radim? Da me išibate. To je dobro za telo, a tako rade i Finci. A i uzbuđuje. Ja, koleginice Zvezdanić, mnogo mi nazvat. Pa ja prema vama gajem mnogo nežnije osjećanje. O, pa pokažite ih. Ovdje? Ugušit ću se. Ivan je moj sin. Zar želiš celog života da bude bez oca? Ne znam šta da ti kažem. A zašto mi nikad ne pogledaš? Gledam te. A ti nisi se udavala? Nisam još. A tako, nisi još. Mogao sam i misliti da postoji još neko. Postoji. Ivan ga mnogo voli. Mogli bismo nas dvoje da pokušamo ponovo? Da ili ne? Ne. Sigurna si? Ne znam. Ali te molim, kad sretneš Ivana, nemoj mu reći da si mu otac. Uja! Ti si mi vas! Ti si mena! Kako ti će vas? Siniša! Otko ti je ovdje?
Ja, a ti? Drugarica je član komisije, pa mi je objašnjavala sistematizaciju radnih mesta. A šta ti njoj objašnjavaš? Svetlana, da ti objasnim, Svetlana! Svetlana! Izvinite, koleginice Zvezdanić, ovo je moja verenica. Verenica? Nisam znala da imate verenicu. Nisam stigao da vam kažem. Sram vas bilo. Moja sudbina je u vašim rukama. Zajedno sa posla, zajedno na posao! Neću više da vas vidim! Gledajte, Zvezdanić! Svetlana! Dokle ću da nosim masku, ugušit ću se. Moraš, zbog beba. Gde je Kosare? Otišla nekim važnim poslom. Pa ko će da rani ovu decu? I ja. Evo imam knjigu, sve piše, pogledaj. Kuvar, jelo ih za vaše novorođenče. Alo? Svetlana. A ti si? Nemoj ništa da mi objašnjavaš, sve mi je jasno. U pitanju je konkurs. Kakve to veze ima sa konkursom? Moram da obradim članove komisije, zar ne shvataš? Zar se to tako radi? Tako reći, goli. Ali, Svetlana, ja sam se iznenadio. Pa zar ti po tu cenu moraš da uđeš u stalni radni odnos? Šta radiš tu na terasi? Ma, čuj, ti vidiš da telefoniram. Ajde, dođi malo da pomogneš. Idi, dođi, vola. Alo? Svetlana! Toplotu mleka isprobat ćete tako što ćete kanuti nekoliko kapi na ruku iznad dlana. Iznad dlana. Aha! To je Leo! Vidim, zato si isprobala. Vidim. Pa šta da radim? Viš, Milutine, kako je to jednostavno. Ajde, idi radi ovo. I ovo. Vidim, evo. Alo, Svetlana? Izvini, Siniša, molim te. U ovoj kući čovjek ne može da telefonira. Milutine! Zete! Kako ti se dopada moja nova frizura? Šta? Zbog tebe se doterala. Neću da pomisliš da sam te zapostavila zbog dece. Neću da se osjećaš odbačenim. Tako piše u knjizi, zar ne, mama? Apsolutno. Ja znam, Milutine, da ti sad prolaziš kroz fazu prilagođavanja. Kuća u kojoj si ranije ti bio centralna ličnost, sada se vrti oko dve bebe. Ja znam da je tebi još uvek potrebno da se osjećaš važnim. Apsolutno. Molim? Svetlana, opet ja. Siniša, daj mi nošu. Kako bre nošu? Sad je zaista kraj. Siniša, izlazi napolje, znam da si unutra. Milutine, ja ću ti pomoći da shvatiš da se ništa nije promenilo. Ti si sad za mene glavni. Ja bih da spavam, samo malo da spavam. A ja mislila malo da prošetam pre nego što kreneš na posao. Ne mogu, gladan sam. Je li ima nešto da se jede? Nema ništa, kupi viršlju. Tri po delu jede viršlju. Bez mene. Alo? Koga? Seku, to je za tebe. Alo? A vi ste Željko? Aha. Samo da se spremim, dolazim odmah.
Večeras izlazi. Izlaziš? Sa jednim finim gospodinom. Jao, ti su najgori. Je li ima stan? Nismo o tome razgovarali. Prvo to da ga pitaš, pa onda sve ostalo. Šta si navalio na Seku? Ostavi na miru, odrasla je, nek izlazi s kim hoće. Pa brinem se za njom. Bez iskustva je. Sada ćeš u praksi moći da provjeriš svoj najnoviji make-up. Laku noć svima! Što si rekao, nemoj da praviš gluposti. Dosta nam je dve bebe u kući. Šta ti je? Posvađali ste se. Idi u sobu i piši zadatke. Nemam ništa za zadatak. Zašto si plakao? Ne moraš ti sve da znaš. Ti si kriva. Uvek sve pokvariš. Siniša mi se dopada, hoću da mi on bude otac. Njega sam izabrao. On je se pokvario, našao je drugu i neću više da ga vidim. Baš te briga za mene, samo misliš na sebe. Ivane. A šta ako se tvoj pravi otac jednog lepog dana vrati? Ako se tako dugo nije vraćao, ne treba mi ni sad. Vodim vas na najbolju kafu u gradu. Možda je bolje da odemo u Čarapićev Brest. Čula sam da je lep provod tamo. Ma kak. Tamo svako veče izbije tuča. Evo, ovo je moj apartman. Mislim, imam sav komfor i što najlepše mogu da odem kad hoću i gde hoću. Samo otpustim ovu ovde držku i onda krene. A mislim, nećemo sad ovo. Znate, ja sam 3 meseca živio na trgu Marksa i Englesa. Bilo je divno, samo je bila malo velika buka i pa sam odlučio da se vratim u prirodu. Izvolite. Uđite. Sad ćeš ti da vidiš. Ti si Ivan? Jes. Ovo je za tebe. Ja vas ne poznajem. Ja tebe poznajem. To je poklon. Uzmi. Hvala. Hvati, to je sve zbog konkursa. Tako je, zbog konkursa mnogo je. Neće se više ponaviti. To što sam ti kažem da te... Šta? Da te volim. Molim te, ustani, na radnom sam mjestu. Bez obzira gde, ja te volim. Seniša, molim te, ustani. Ajde da se venčam. Kada? Sada odmah. Dobro, samo da uzmem tašu. Odlaziš? Odlazim da se venčam. Da se venčaš? Kad si odlučila? Sada. Sada? Mhm.
drugarice. Druže, shvatite, ne može. Zašto ne može? Imamo sva dokumenta. Ne može. Ali zašto, drugarice? Morate prvo da prođete verenički staž. Šta da prođemo? Verenički staž. Znate, mi smo eksperimentalna opština. 30 dana, pa tek onda mogu da vas venčam. Nama se žuri. Zašto žurite? Plašite se da se ne predomislite? Ne, ne. Dugo se znamo, pa bih... Za mesec dana. Ja sam stalno neko zamorče. Doviđenja. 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 Šta ti radi, sestra? Šta se to tebe tiče? Vidom onako. Ništa bez stana. To je sramota. Na rang listi tek na 15. mestu jedan rad. Pa naređali se pravnici i ekonomisti. Pa nek oni mese leba. Pa šta da radimo? E, oni nama ne daju stanove, a mi njima ne damo leba. Pa da vidimo ko će duže da izdrži. Nema smisla da ocenjujem. Pa je li u redu onakva rang lista? Nije. Srbi, Milutine, sad si pomodio. Otvorite vrata da bude još neće promaja. Zatvori prozor, razbolećeš se. To je oču. Milutine. Žalio si se da te boli glava. Što ne odeš lekaru? Možda ti stvarno s glavom nešto nije u redu. Završimo ovo pa da zatvarim. E, ti visoki. Da te pitam nešto. Ko je vlasnik ovog servisa? Aur. Aur. A hoću da kupim jedan servis. Da li ovaj možda za prodaju? Ne znam. Ako ga kupim, ti ima da budeš poslovođa. Ja? Ima da napravimo biznis. Kolega, u kom pravcu idete posle? Novi Beograd. Možda me povezati. Jel'vol? Vidiš, en? Hvala. Doviđenje i hvala što ste me dovezli. E, čekajte, molim vas, ja izlazim. Ovo je, izvinite. Ja idem u stan 43. I vi? Molim? Pa ja idem u stan 43. Samo posle vas. A ne, ne. Samo vi izvodite. Bora, moj bivši muž. Siniša, moj, tako reći, budući muž. Budući muž? Pa tako nekako. Ivanov otac? Da, vratio sam se. Htio bih da investiram kapital. Možemo da se uvrtačimo, 50-50. A šta pričate, kakav vrtako? Malo sam zbunjen. Gde je baš? Na vas da na vas. Pa to slučajno. Siniša, idi vidi onu pticu, nešto se mnogo uzmuvala. Hoće. Zašto si opet došao? Da te vidim. Da li je to zabranjeno? Nije zabranjeno, ali mi je nezgodno zbog njega. Obožava i mene i dete. Obožava. Samo je malo žedna. Poslušiš muža, izvinite, to je druga, možda je i on žedan. Da, ja bih popio. Šta ja vidim? Sedite. Evo, viski. Hvala.
Vi me zovite po imenu, bogati. Bora, Her Bora, tako me svi zovu. Kažite, kako je ovdje za biznis? Teško, Her Bora. Detetu ni reči. Dobar dan. Ćao, Sinš. Ivane, ovo je Bora, on je moj, to jest naš, kako zdravo, kažem. Ivane. Zdravo. Ja sam tvoj, ja sam, naime, mamin stari prijatelj. Lopta je odlična, prava koža, svi mi zavite. A vi se već poznajete, od kada? Pa da, od neki dan, slučajno, a? Idem ja da učim. Ajde. O, pardon, pardon. Živjeli. Ba, dobar je. Ja sad moram da idem. One ne, ti ostaješ, ja idem. Ne, ti ostaješ, ja idem. One. Šta ti je, zašto ideš? Tako idem, on ti je ipak muž. Ma ti ćeš mi biti muž, sa njim nemam ništa. A onda ja idem, a on neka ostane. Ja ne znam ko je ovdje lud. Onda idi ta obojica. Idemo ti i ja u salon da kupimo kafu. U mali shopping. Možeš da zapadneš za oko i nekom bogatom brodovlasniku, on nasisu, recimo. Siniša, kad se ženiš? Moram da šijem haljinu, da zakažem kod frizera, da obezbedim čuvanje dece. Ne znam. Kako ne znaš, jer zakazano? Zakazano. Pa znači ženiš? Ne znači. Vratio se muž. Kako muž, zar je udat? Ja ovo ne razumem ništa. Ima muža, bivšeg. Ovo nisu čista posla. Jel ti ideš sutra na pecanje? Vrvaj. To je dobro, da te malo produva vetar. Ivane, hoćeš sa mnom na pecanje? Ne mogu. Idem s Borom na izlet. Kažiš, dobra investicija. Šta? Luna Park. Kupio sam od jednog Italijana. A? Ima pare da namladim. Her Bora? Vidiš je? Bili ovdje iz opštine. Treba permesa dozvola. Aha. Mario nije uplatila porez. Ocepljene ceo Luna Park. Moramo bez ima odavde i to brzo. Mene šta pričaš, to ću ja da sredim. A i publika ovdje mnogo divlja, neće kupi kartu. Ali ovi tri izdoliti na Ringersberg, ali ovi zijalice. Nema nama tu života, Her Bora. Mene juce jedan gađa u glavu iz vazdušne puška. Pa što te nije ubilo? E, hajde na posao, hajde na posao. Znaš, ja sam čovjek od akcije, razumiješ? I ne mogu da se sklasim na jedno mjesto, razumiješ? Navika sam na biznis, na putovanje. Vidim, vidim. Sam živiš s Kevom. Aha. Te ti je čao. U Njemačku. I su te napravili nevinčani. Umi? Nisi banovičan. Nisam. E, jesu, Njemčao te. Ja ga imam, ali ga nikad nisam vidio. Folirate, Kevi, meni su pričali te priče. Pa vidio sam fotografiju. Pa šta? Pa ništa, bili su zagrljeni. Kao da to nešto znači. Siniša, što sediš ovdje? Volim svež vazduh. No, znaš da si ti u poslednje vreme nešto ubledeo? Kašljaš. Nije ti dobro, a? Izgleda da sam se prehladio. Jel tamo da radiš u tom servisu? Ja radiš sa deterđentima. Aha. To ti odmuvati pluća. I eto tuberkuloza. Šta pričaš? Ulezi. Mršaj si.
kašlješ, to su simptomi. I se zoveš noću? Ponekad, sutra idem kod lekara. Nemoj da žuriš. Čekaj da ti zavati oba plućna krila. Stvarno se ne osjećam dobro. Ti si već zaradio jednu malu kavernu. Možda bi to bilo najbolje. Kako bi rješio sve svoje muke. Koso! Koso, probudi se! Šta? Milutin poludao. Šta govoriš? Načisto poludao. Sedi u frižideru. Gde sedi? U frižideru. Milutine, šta radiš u frižideru? Jel ti dobro? Hoću da dobijem tuberkulozu. Šta? Tuberkuloza donosi 50 bodova. Koso, da odvedem ja decu na selo. Šta je sa vama? Tuberkuloza. Molim? Probadam ispod desne plečke i noću se mnogo znojim. Stalno kašljem. Ja mislim da je tuberkuloza. Morate da smanjite pušenje. A nije pušenje u pitanju, nego kaverne. Nije vam ništa, čoveče. No, možete vi meni da date uverenje da imam tuberkulozu. A kasnije, kad je dobijem, ja ću da dođem kod vas da se uverite. Reci mi, Radovire, jer ti se sviđa moja seka? Ti znaš što se stidiš? Pa ne stidim se, nego se plašim. A od čega se plašiš? Od tebe. Ajde, što se plašao, mene kad sam te ja pozvao da dođeš. Pa jeste, to me najviše iznenadilo. Ja sam bez stana, šta? Reci mi, da li ti možeš sam da skupiš dovoljno bodova za stan? Ne možeš. Da li mogu ja sam dovoljno bodova da skupim za stan? Iako sam toliko pokušavao, ne mogu. Šta misliš da ti i ja udružimo bodove? Kako? Misliš da Seka i ja... Samo da znaš da je moja sestra poštena. Ona je završila kurs za manekene, fotoamatere i kozmetičare. Pomalo se bavi i numizmatikom. I pa ja sam filatelista. Jel ona hoće? Ne znam, pitaj. Stambena komisija većinom glasova dodeljuje troseban komforan stan sa nus prostorijama u naselju 7G, objekat 56A, ulica Nova. Novi stan! Sad možemo da se razbaškarimo. Ili ti razgaćimo. Evo! Raspored bi trebalo da bude otprilike ovako. Kosa, deca, ja ovde. Radovir i Seka. U ovoj sobi. Ja. Mama, u kuhinji preko zime, a preko leta na terasi. Mm. A? Dnevni boravak ili ti living room? A? Ja, Milo. Šta ti? Da si ti ne želi? Ženim se. Ajmo, Siniša, još prošlog proleća sam kupila haljinu za tvoju svadbu. Model je postao sasvim demode. Razumeš, Siniša? Ja sam jedna normalna žena. Pretpostavljam da si ti jedan normalan muškarac. Ja sam. I? Ti, Svetlana, znaš za moje osjećanje prema tebi. Znam. Toliko se poznajemo, nismo se još ni pošteno poljubili. Jesmo. Jedan put. Jedan put u godinu dan. I to je tebi u redu. Nije u redu. Pa? Nezgodno mi je dok nismo venčani. Nezgodno mi je zbog Ivana, sada mi je nezgodno i zbog Bore. A nezgodno mi je što uopšte ne znam šta sam ti ja. Ljubavnik, muž, bivši muž, budući muž. Zar je to važno? Važno, da znam kako da se postavim. Volim tebe.
Nešto se uhvatio, brzo mi dodaj mrežu. Ovo je som, kapitalac. Znao sam da je ovdje. Siniša, pusti soma, moramo ozbiljno da razgovaramo. Ovo će biti najveći ulov ove sezone. Zora, hoći da se udam za njega. Da kažeš, ne čujem. Ako se udam, odnos pa za Nemačku. Upomi mi šta, kakva Nemačka? Jo, što Cima ima najmanje 50 kila. Tamde, Cima, što je će? Izvinite. Ivane, hoću s tobom da razgovaram ozbiljno, kao dva odrasla muškarca. Tvoja mama i ja ćemo se vjerovatno vjenčati. A onda bi išli u Nemačku i tamo bi ti išao u školu. Vidiš, ja tu ne mogu da započem nikakav biznis. Tu ljudi ne znaju što je biznis. Stalno traže neke potvrde, permesa, takse, pečate, da poludiš. Tamo će ti biti lepo. Kad naučiš jezik, Ivane, stvarno će ti tamo biti lepo. Nemci su vredna, kulturna i otmena nacija, nisu seljaci kao ovi ovdje. Tamo ima ti i ja da napravimo jedan veliki biznis. Šta ćutiš? Ima vred da budeš gospodin, razumeš, her Ivan. Tamo ima da ti uplatim najbolju školu, onda posle toga može Cambridge, može Oxford, kako hoćeš. Evo! Evo, što si toliko zaduvao? Trčao sam. Što si trčao? Plašio si se da ne odeš, pa sam htio da te vidim. Jel ti to sin? Aha. Liči na tebe. Isti ja. Nisi mi rekao da imaš tolikog sina. Nisi mi ni pitao. Da. Zašto više ne dolaziš? Dolazim. Pa ne idemo ni na pec. Ja retko idem. Nisi te ni u školu primili. Uzeli su nekog narodnog pevača. Sada samo uvežbavamo neka kola i pospočice. Bez veze. Hoće da te provozam među četke? Ajde. Upade. Evo ja ću da pustim mašinu. Hoću da ti budeš sa nama. I ja bi to želeo, ali... Voleo bi da si ti moj tata. O tome tvoja mama odlučuje. Nemoj da si tužan, bit će sve u redu. Drugarice, zbog nelikvidnosti preduzeća doneta je odluka o zatvaranju našeg biroa. Jedan deo službenika će preći na biro za zapošljavanje, a jedan deo ćemo rasporediti na sporedne poslove u direkciji, dok se za njih ne nađe odgovarajući poslovi. Da li se neko javlja za reč? Sastanak je završen. Samo nam je to trebalo. Primat ćemo minimalne lične dohodke. Šta sada radi? Udaj se i idi za Nemačku. To ti je moj savjet. Volim Sinišu, ali kako da se udam za njega? On na određeno vreme, ja na minimalcu. Fantastično. Bora je malo čudan, ali on je ipak otac tvog deteta. Ma znam šta da radim u toj Nemačkoj. Šta da naplaćam kartu Luna Parku? Jedino kad pomislim na Ivana da bi uz oca bio obezbeđen. Ne znam i gotovo. Da sam ja na tvojom mestu ne bih uopšte razmišljala. Udala bih se za Boru i gotovo. Šta je sad ovo? Otvorio sam servis. Hoćeš da ti operem motor? Koliko košta pranje ovog mog trotineta? Motor banka auto dve banke. Najjeftiniji servis u gradu. Očekuješ goste? Dobro je što si došao. Što? Htela sam da ti kažem, odlučila sam se. Zaista? Da se udam za Boru. Za Boru? Za Boru. Pokušaj da me shvatiš. To je zbog Ivana, a ne zbog mene. Jesi li mu rekla? Nisam još. Bora mu je ipak otac. Razmišljala sam i mislim da je tako najbolje za sve nas. A je Bora to zna? Ne zna još. Svaki čas samo što nije došao.
hoćeš, ostani i ti na večeri. Ne, ne, nisam gladan. Idem ja. Ne budi lud, postaćemo prijatelji. Nemoj, molim te, da se ljutiš. Ne ljutim se, navikao sam da gubim. Zbog. Vaš Rolls Royce se sija kao nov. Šta je? Šta se dogodilo? Alo? Boro, ti si? Ne čujem te. Odakle se javljaš? Sa autoputa. Šta radim tamo? Pa idem u Nemačku preko Italije. Pa vratit ću se čim završim posao. Biznis ne može da čeka. A ja mogu da čekam. Ne čujem te dobro. Govori glasnije, halo. Potpuno te razumem. Čim možeš, vratit ćeš se. Zašto si ga pustio? Na koju stranu otišao? Siniša! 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 Htela sam nešto da ti kažem. Šta? Ti znaš za moje osjećanja prema tebi. Znam, znam. Ostaćemo prijatelji. Šta sam ono htela da kažem? Gde sam ono stala? Stala si kod Siniša, ti znaš za moje osjećanje prema tebi. Da, da. Hoćeš da se popneš gore? Ne mogu, žurim. Imam u preduzeću sastanak sindikalne podružnice. Pa dobro, ako ti je sindikalna podružnica preče, u redu. Pa nije. Svetlana! E, operi još jedan put ovaj trotinet, plaćam duplo. Srećan put, mladenci, a, lepo se provedite. Pišite kad piše. Sa medenog meseca. Kaljara, šta će nam tolike stvari? U Španiji je sad vrućina. Samo se ljudi kupaju goli. Milutine. Šta? Samo da nađemo vodiče. Sine, čuva se. Pa mi ćemo ga paziti, ne brinite. Eno ga je. Molim sve putnike za Palma de Majorku u paket aranžmanu da se primaknu. Molim vas, požurite, molim vas. Ajde, zdravlje. Ajde, srećan put. Srećan put. Pre nego što uđemo u avion, neka svako uzme pasoš i podigne visoko ruku. Izvolite. Visoko, visoko, visoko. Tako. Ti visoki, podigni pasoš. Samo da pronađem. Gde sam ih stavio? Izgleda da sam zaboravio pasoš. To može samo tebi da se desi. Šta sada radim? Ukoliko ste zaboravili pasoše, mi imamo ture svakih 15 dana. Hoćemo danas da putujemo, ovo je naše bračno putovanje. Javite se agenciji dok još ima mesta, molim vas. Evo ih! Spasio si me. Ti si ih zaboravio u Urmanu i ja sam ih poneo. E, baš si strašno. Ćao! Dobro. Spustite pasoše, u redu je. A sad ćemo naučiti nekoliko španskih reči da bi se lakše snašli u Španiji. Ponavljajte za mnom. Buenas dias. Buenas dias. Glasnije. Buenas dias. Tako je. Što znači dobar dan. Buenas noches. Buenas noches. Laku noć. Que hora est. Que hora est. Koliko je sati? 12:05.
Pošto su sobe u hotelu dvokrevetne i trokrevetne, molim vas da napravimo raspored za spavanje. Vas trojica ćete biti u jednoj sobi. Vas dve u jednoj sobi. Vas trojica. Vi. Siniša, recimo. A šta da mu kažem? Da nas rasporedi u jednu sobu. I vas. Ali to želite, molim vas, nemo vremena, sva pitanja kasnije. Slušajte me dobro. Muškarci će biti u hotelu Puerta del Sol. Žene u hotelu Espanja. Jasno? Idemo. Bićemo u dva hotela, Siniša, učini nešto, molim. Šta da učinim? Duže, mi smo večani. Molim vas, hoteli su B kategorije, nema nikakve razlike. Tako lepo dvoje po dvoje, idemo sad na pasošku kontrolu. Ali, druže, da... Molim vas, držite za svoje grupe, razgovarat ćemo kasnije avion. Sad da naučimo još nekoliko španskih reči. Doviđenja,